Moj mladi kolega Viktor i ja u ovoj emisiji ćemo se baviti kulturom. Volim ja tu temu. Eto, ja ću intervjuisati dvojicu vrlo poznatih i priznatih režisera, značajnih ne samo za Srbiju i region, nego boga mi i šire. A ja ću razgovarati sa jednom vrlo pametnim dečakom koji se bavi sa mnogo zanimljivim stvarima. Pa da idemo da radimo. Može, hajde. Ja se zovem Miloš Štosijek. Ja imam 10 godina i idem u prvi razred gimnazije. Pored školskih obaveza, čime se još baviš? Ja se bavim mnogo stvarima. Na primer muzikom, ja sviram čelo. I ja se bavim i crtanja. Stripova i ja se i bavim filmovima i geografiji. Ja treniram taekwondo. Kako to da si počeo da sviraš čelo? Pa ja sam sa 3 godinama počeo da sviram čelo i majka i otac su mi dali. Ja nisam naravno odlučila zato što sam bio toliko mali. Oni su to hteli da to sviram i onda mi se dopalo to. Koji su tvoji najznačajniji nastupi do sada? Znači, ja sam bio na primer u Radost Evrope u Sava centru pre prošle godine. Da, pre 2-3 godine. I onda sam još bio 13. januara kod Srpske nove godine sam svirao u Beču, da. Imaš li tremu pred nastup? Jako retko. Ja najviše kad radim sviram na koncertu, ja nisam nervozan nešto. Ja samo sviram i da. Ajde da pređemo na stripove. Koje stripove crtaš? Pa ja crtam... Najviše ja crtam stripove koje su drugi ljudi izmišljali, ali jako retko ja izmišljam svoje figure, ali ja uvek izmišljam priče, da. Kojim sadržajem se baviš? Pa, ne više, nije tako da je nešto smešno, nešto, nego meni u stvari samo padnu priča na pamet u kojem se dešava nešto, gde ima akcije i da. Rekao si da se zanimaš za geografiju. Da. Ja se u stvari najviše zanimam za glavne gradove. Ja skoro sve znam glavne gradove. Koji je glavni grad Hondurasa? Tegucigalpa. Koji je glavni grad Mongolije? Ulan-Bator. Koji je glavni grad Čilea? Santiago. Bravo. Pored svih ovih interesovanja,
Da li već možda znaš šta ćeš da budeš kad porasteš? Pa ja želim u stvari da budem čelista. Ja još ne znam da ću biti čelista u orkestru ili da ću svirati u kamernoj muziki ili da držim časove, da. Tvoja porodica se cijela bavi muzikom. Da, moj otac Tobias Štosijek, on svira isto čelo. Moja majka Nataša Veljković, ona svira klavir. I moja sestra Milica, ona svira violinu.